Zdravo društvo, dobrodošli u moj novi video i na moj kanal. Verovatno do sada niste imali prilike da me vidite ovako, uglavnom ste gledali moje ruke i slušali moj glas, ali mislim da je konačno došlo vreme da vam se predstavim. Moje ime je Željana i stoji ime sa profila Iglačka ili Iglačka, kako ko voli da nazove. Osnimač sam sada već 5 godina za redom kako postoji taj profil na Instagramu i odnedavno sam i vlasnik istoimenog kanala na YouTube Iglačka. U ovom videu bih želela da vam predstavim neke od svojih omiljenih radova, da vam pokažem kako to na neki način, da kažem, uživo izgleda i da vam kažem zašto sam najviše posebno ponosna na njih. Ispred mene imam lanu, to je inače moj prvi dizajn lane, koji možete da vidite ovako, ima tako puno detalja. Ja sam lično dizajnirala, dobila sam, kako ona nastala, dobila sam ovaj posebnu poručbinu da je napravim za jednu devojčicu čiji je bio, čini mi se, drugi rođendan. Njena mama mi je poslala sliku lane, odnosno bambija, koji će stajati na vrhu torte. I na osnovu te figure ja sam imala zadatak da napravim heklanu igračku. Kogod da se bavi heklanjima zna koliko je ovo zahtevan posao, znači bez šeme jako je teško napraviti bilo šta, a pogotovo kada želiš da uradiš nešto po prvi put. Tada sam je dala, naravno, svoj maksimum i uspela sam da stvorim ovakvu lepotu. Kao što vidite, ona je tako posebna. Prelepa je da stoji u nekoj, recimo, polici, oči sobi ili gdje god je zamislite. Ono što mi je posebno drago jeste da sam ja uspjela čak da napravim šemu za ovu igračku. Šema je toliko detaljno urađena i odavno je u prodaji. Mislim da je jedna od najprodavanijih moja šema. Ostavit ću vam link ispod videa gdje možete vidjeti gdje možete naći ovu šemu. Osim te lane, napravila sam još jednu lanu. U pitanju je lana. Nazvala sam je Vintage Edition ili retro izdanje. Da, jako je bitno da vam pokažem sve ove pekice. Svaka je unikatna, znači uvek gledam da budu na različitom mjestu i sve. Ona također ima pantalonice. Sa, naravno, rupicom za repić. I vidite kako sam ovdje dole ostavila prostor kao za čipku. Kako je bilo još unikatnije. Imam jednu obučenu. Djevojčice obožavaju da se igraju sa njom, zato što je vrlo zahtjevno da je oblače ove tregere. Kao što vidite, one se pozadi ovako ukršte, jer napred su jako, da kažem, pravi. I onda ih to malo dovodi do mozganja, što je odlično. Prelepa je, zaista je prelepa. Također imam šemu i za nju. Osim ove dvije lane, napravila sam i šemu za izradu zvečke za bebe. Tako da ukoliko želite možete da napravite ceo set i prelepo je. Mislim da unikatnih poklona ne postoji. Ono što je bitno, što želim da naglasim, jeste da ostavit ću dole naravno link gdje sam sve tri šeme obuhvatila jednim e-bookom i uskoro će taj e-book biti u štampanoj verziji na srpskom jeziku. S tim što kao i uvek kod svojih šema volim da stavljam englesku terminologiju baš upravo iz razloga što je retko naći šeme koje su na srpskom jeziku i smatram da je mnogo lakše da se odmah upoznajemo sa tom terminologijom čije ćemo šeme više nalaziti. Tako da uskoro možete očekivati moju knjigu, moju štampanu verziju lane i e-booka. I jako sam ponosna i jako se radujem na tome. To je to, društvo, što se tiče današnjeg videa. Jako se radujem da sam se predstavila i na ovaj način. Nadam se da će vam biti koristan. Nisam podijelila baš puno svog iskustva za sada, ali tek je početak. Kao što kaže, svaki početak je težak. Ovo je za mene jedan izlazak iz zone komfora i nadam se da ćete mi pružiti podršku i slobodno mi u komentarima pišite o čemu biste volili da pričam, šta biste volili da snimam. Ukoliko ste zainteresovani, heklate, dolu linku ostavit ću gdje možete naći šeme, da se i vi malo izazovete jer je ovo jedna vrlo izazovna šema i
verujem da će biti svima od koristi kako bi naučili nešto novo, jer bez obzira koliko znamo da radimo bilo šta vezano za kretanje, tuđi iskustvo može biti od koristi. Još jedno hvala vam, kliknite like, pretplatite se ili subscribe-ujte se na moj kanal, to pomaže i meni i algoritmu. Hvala puno, do sledećeg vidjenja, čao!